Stigli smo u Kan. I ovaj, imamo iz parking, parkirali smo se u centru, baš na obali, i izlaz iz parkinga nas je doveo u tržni centar. Evo, Kan, obala, ovde. Ima lepih restorančića. Ovo je ta čuvena ulica koja ide uz more i sa koje se, sa desne strane te ulice, ako se gleda ovaj, da se ide, da je more s leve strane, su manje više hoteli, predstavništva, Ferrarija smo našli, tako, svašta nešto. To je samo ništa posebno, ništa što bi, što bi nas ostavilo bez daha. Ovde Tanja bila u pravu da u Kanu nema, u Kanu nema ništa posebno, neki majmus Ferrarije mi pokvari snimak. Eto, vidjet ćemo šta još ima sa snimak. E, evo, sa ulice koja je svega 30 metara odavde, odmah pored je plaža. Imam utisak da, pored ne imam utisak, nego vrlo je vetrovito. Verovatno se i čuje na kameri. I more je dosta valovito i rekao bih dosta hladno. I vruće, 29 stepeni je una, ako nisi znala. Ali ona ima simptome kao da je u klimaksu, sačuje Bože. Stalno je vruće, nevjerovatno. Sunca se plaši kao da će dobiti sunčanicu svaki čas. Dobro. Eto. Plaža u Kanu. Evo, još jedan pogled na, i na plažu i na rivijeru. Voda nije hladna, mora se priznati. Malo je mutna i prljava ovde. Ali nije hladno, evo, mi smo zagazili do, skoro do kolena i nije hladno. Opa, evo, ispustit ćemo pantalone. Talasi su malo dosadni. Evo, otićemo na onaj betonski beden da vidimo, molo onaj, da vidimo kako izgleda. Evo nas u ovom betonskom molu. Ovde je deo za neplivače. Ali pored vetra i talasa voda nije hladna. Zaista nije hladna. To je hotel Majestic. Lepo je. Ništa posebno, ali lepo. Da, da. Ovo je već deo plaže. Koji je malo ekskluzivniji. Ali ulaz je tamo, nisam uspio da snimim. Eno, tamo je tabla. Sa cenama. 25 eura je ulaz. A 45 eura je ceo dan uključeno sa peškirima, ležaljkama, suncobranom. Naravno, ovaj, do mora vas vode tepih staze, koje sad ne mogu da snimim od suncobrana iz ove pozicije, ali se vide. Iste su boje kao boja peska, nisu onako oivičene crvenom bojom sa strane.
dosta nakrcano i nagužvano, skoro kao u Petrovcu, na moru. Ništa posebno. Ovde iza nas je kazino. Ovde je glavni ulaz. Zgrada je savremena arhitekture, kao i ovo pored nje, tek tamo recimo. Se vide neke malo starije zgrade, malo ćemo se prošetati do tamo. Evo ovako izgleda taj tepih koji ide plažom. Ništa posebno. Cannes, ili na francuskom Cannes. Eto. I zimi i leti. Lepo. More miriši, baš miriši. A, sad nas malo sunce ubija. Kako mislim da bi se ne prebivao? Pa svoj, pa ne... Dvojica samo poziraju, ko... Ko manekenke je. Danas u Kanu. Na krozet. Kako krozet? Krozet. Krozet. Vrlo je lep Kan. Ja sam prijatno iznenađen. Ovi su puno očekivali, ja nisam očekivao od Kana ništa, međutim, ovaj, lep je. Lep je Kan, nadrkan je. No su... Ovde se rade, ovde su radovi, pripreme za sledeću sezonu. U jebote, vidi koga su posekli ovi palmi, jebote. To su banane. Banane? Evo, ovde se može snimiti malo ova panorama, ali snimit ćemo od gore bolje. Pa vidim, brate mi. Vrlo lep pogled odavde. Sunce smeta, rekao sam, ali šta? Šta se snimi, snimi se, jer vidiš, šta mogu. Nije hrđavo, nije hrđavo. Ovde ne smeta sunce, ovde će biti super snima. Jako lep zalep, a stvarno ono ostrvo je veliko i nema šanse da budu veliki talasi. E, ako mene pitate, ja ovo nisam očekivao u Kanu. Ovakvu ulicu. Pa ne, možeš to da nosiš, polomit ćemo to, je. Ali... Šta bi kupio za podrumče? Pa tako, ma, kupi ti za podrumče vino lepo, a ne? Pogled satove, e. Pogled satove. Koji? E, to ti je lepo za podrumče. Oni gore. Pa pogled. Ovo je lepo. Pošto cenu košta? Ajde ti vidi, ne vidim, ja iz ovog ugla. U jebote.
Znaš šta bi da kupim jedan, ako nekad negde vidite stari... Ovo uzmi za podrumiš. Termometar stari. E, to, to uzmi. Ovo ti srpe. Pa tako nešto, jebi ga. Ukras, limena kao... A je to magnet? Za nije magnet. Ajde, izaberite mi jedan lep termometar za podrumiče. Tu smo dole kod Luke. Završavamo naše putešestvije po Kanu. Idemo dalje, idemo ka Marselju via Saint-Tropez. Saint-Tropez mali, ali idemo da vidimo šta se tamo značajno dešava.